Dakle, ovako, nema alkohola, nema pušenja, nema duvanja. Svi prozori su sveže nalakirani, parket je hoblovan, a pločice u kupatilu su nove. Dakle, sve što budete pokvarili, ogrebali ili na bilo koji drugi način uništili, platit ćete svojim fizičkim radom. Takođe, na ova pravila nemate pravo žalbe, jer ima nekih nejasnoća. U redu. Da, i ne bih se baš mnogo šetao ovuda da sam na vašem mestu. Hoćete da kažete da su ove šumi krije lokalni manija koji će sve da nas pobije? Ja? Ne. Ovo se zove uživanje. Slažem se, super je ovdje. Jedva sam dočekao. Netaknuta priroda, daleko od civilizacije. Udišeš vazduh koji ne vidiš. Ne znam, meni se voze roške, ovde nemamo gde. A i nemamo gde da odemo na večericu neku da se opustimo. Obratite pažnju na atmosferu. Mogla bi oko satima da se opušta. Ne znam, dođi mi da napišem neku pesmu. Bacite se. Ba! Ajmo ljudi, manijak, šta čekate, bežite! Pa zabodi već jednom. Pa kako? Da, ja ti pokažem, gledaj. Aj probaj. Ne, opet. Ajde, još jednom probaj, aj. To! Pa ko je danas dan? Nedelja. Pa sutra imam pismeni iz matematike. Dakle, prvi izvod funkcije arcus tangens od x je jednak 1 kroz 1 plus x na kvadrat, što povlači da je neodređeni integral dx kroz 1 plus x na kvadrat upravo jednak arcus tangens od x. To ti je. Je li to jasno? Kako ti dalje nije jasno? Ova današnja omladina. Niko ništa ne radi, u glavi je promaja. Pa ti uradi 58. zadatak, a ja idem da napoderišem nos. Malo privatnosti.
sapun. Nema veze, ajde, uđi, ajde.